Drago Gabrič, tekma v Šenčurju, tudi dva vaša gola in dobra igra. Pa dobro, što se tiče osobnog učinka, sam zadovoljan. Eto, u 45 minuti 2 gola, ali prije svega je ekipon, pristup je bio jako ozbiljan. Pak je to jedna kvalitetna drugoligaška ekipa i pokazali smo jednu ozbiljnost i pokazali smo, to jest nismo uopće dopustili puno šansi i zasluženo pobjedili. Nekako še niste ujeli te vaše forme, ki si jo želite? Sigurno da nisam zadovoljan, da sam očekivao puno više i da jednostavno trebam trenirati, raditi, nastaviti i nadam se da će to kad tad isplivati. Vzdušje v ekipi je dobro, ekipa se je dvignila v rezultatih in ji dobro kaže na poti proti vrhu. Pa je, nakon početka sezone smo jako loše krenuli, sad smo se konsolidirali i eto, tu smo, držimo jednu dobru formu, dobre partije pružamo, imamo dobru atmosferu i samo to trebamo što duže držati, jer ako držimo što duže bit će pozitivan rezultat i ozračje će biti super. Še morda napoved tekme s Koprom v soboto? Pa jako teška utakmica, evo Koper je među prve, mislim da su čak i drugi, treći, ne znam sad točno. Znam da su jako dobra ekipa i bit će jako teško, ali eto, svaka utakmica je nama jako teška, tako da trebamo dati sve od sebe i ako damo sve od sebe, ja vjerujem pozitivan rezultat. Za Luko Elznarjem je prva četrtina prvenstva, vodil vas je na 9 tekmah. Kako ste vi osebno zadovoljni z njim? Pa jako zadovoljno, eto, digao nas je, bili smo, mislim, koji 8., 7. jako smo zaostajali za vodećima, evo uz 9 kola nas je jako približio vodećima i dobili smo jednu konstantnu igri, dobili smo jednu organizaciju i idemo sve bolje i bolje će biti. Kako sodelujete na treningih z njim? Pa super se radi, znači ozbiljnost je maksimalna, šta on želi, maksimalna ozbiljnost i ako je maksimalna ozbiljnost na treninzima, znači to prenosimo na utakmice i odgovornost i maksimalna ozbiljnost. Najlepša hvala, srećno. Hvala.